Od najranijih ljudskih zapisa znamo da se ljudska rasa sastojala od onih koji imaju i onih koji nemaju. Kada sam bio dete, tokom velike depresije, bio sam opsednut željom da znam koja je ta nevidljiva sila koja razdvaja one koji imaju od onih koji nemaju. Budući da nisam imao, želeo sam da znam zašto je tako malo ljudi uspelo da se finansijski dobro snađe u zemlji u kojoj je uspeh dostupan svima. Naprimjer, proveravajući statističke podatke Sjedinjenih Država, otkrio sam tek u poslednje vreme da samo 10% ljudi u ovoj zemlji, starijih od 65 godina, ima prihod od 6.000 dolara ili više godišnje. Više od 80% svih ljudi starijih od 65 godina imaju prihode od 4.000 dolara godišnje. Samo 7,6% ima prihode između 7 i 10.000 dolara godišnje, a samo 3,7% ima prihode od 10.000 dolara godišnje ili više. Čovjek započinje svoju karijeru u 20. godinama, često i ranije. Ima sreću što živi u slobodnom svetu. On ima više od 40 godina da finansijski oceni najbogatiju zemlju na svetu. Ipak, prema statistici, samo oko 10 od njih 100 bit će finansijski osigurano do 65. a samo 4 čoveka od 100 bit će finansijski obezbeđeno. Dozvolite da vam kažem kako to možete i sami da saznate. Sprovedite sopstvenu anketu. Krenite po svom komšiluku svake subote ili nedelje i postavite čoveku iz svake kuće dva pitanja. Prvo pitanje je: šta radite da biste sada povećali prihod? To je pokazatelj koliko želite da zaradite. I kada procenite prazan pogled koji dobijete kao odgovor na to pitanje, postavite pitanje broj 2, koje glasi: koliko novca planirate da imate u 65. godini? Ako vidite da komšija postaje previše nervozan, zahvalite mu i pređite u sledeću kuću. Pitajte 50, 100, 1000 ljudi dok se potpuno ne uverite da je razlog zbog kojeg ljudi ne zarađuju više novca tokom radnog veka i zašto nisu finansijski nezavisni do svoje 65. godine, jednostavno je zato što retko, ako i ikada, imaju bilo kakvo konstruktivno razmišljanje o bilo kojoj temi. Nažalost, to je tako jednostavno. Razlog zbog kojeg je tako lako zaraditi daleko više novca nego što prosečan čovjek zarađuje u ovoj zemlji je što tako malo njih to radi na pravi način. Ovo je trka bez dovoljno takmičara koji bi se mučili. Oni koji su zaista u trci, mogu svi da budu pobednici. Neki će završiti ispred ostalih, ali čak i čovek koji završi poslednji u ovoj trci, bit će finansijski obezbeđen. Većina ljudi, više od 90% njih, nije ni u trci. Da biste to dokazali, postavite sebi dva pitanja. Kakvi su bili vaši planovi za povećanje prihoda do trenutka kada ste počeli da slušate ovu poruku? Koliko želite da zaradite i koliko novca ste odlučili da imate do svoje 65. godine? Većina ljudi koji danas imaju velike prihode započeli su isto kao i vi i ja, kao i većina drugih ljudi. Jedina razlika između ljudi koji zarađuju velika primanja i onih koji zarađuju mala primanja je u tome što su oni koji zarađuju velika primanja odlučili da zarade više. Vidite, ženi koja ne razmišlja o pečenju pite od jabuka nikada neće pasti na pamet da potraži recept za pitu od jabuka. Bez odluke za pitu nema motivacije za proveru recepta. Čoveku koji ne razmišlja o putovanju kolima do nekog mesta nikada neće pasti na pamet da gleda autokartu koja vodi do tog mesta. A čovek koji nikada ne odluči da zaradi više novca,
nikada neće ni pomisliti da nauči kako da potraži pravila za zarađivanje više novca. Vidite, ljudi rade ono za što se odluče. Dakle, otarasite se drevnog praznovera jednom zauvek da su ljudi koji zarađuju veliki novac posebni ljudi ili oni koji imaju sreće ili su imali novac za početak posla ili su nekoga poznavali ili su pametni ili bilo šta drugo. To su sve izgovori koji se svi mogu 1000 puta opovrgnuti. Razlog što ima toliko ovih izgovora je taj što su neuspešni ljudi retko dovoljno iskreni da priznaju da zaista nisu ni pokušali, a kamoli nastavili da pokušavaju. Dakle, kako bi opravdali svoj neuspeh, oni sanjare i ništa ne preduzimaju tražeći razne izgovore. Svako od nas je odgovoran za svoj uspeh ili neuspeh, ali samo uspešni će to priznati. Jednom sam imao priliku da posetim Charleston u Južnoj Karolini. Nikad ranije nisam bio tamo, pa sam uzeo taksi da me vozi u obilazak istorijskog grada. Naročito sam želeo da obiđem mesto gde je čuveni hitac ispaljen u Fort Sumter. Tokom ove prelepe vožnje, pored najstarijih i najfinijih domova Charlestona, gleda se na zaliv. Prokomentarisao sam svom vozaču taksija kako su to ljupke kuće, a on je rekao da neke od tih kuća imaju i po 40 soba. Onda je malo razmislio i rekao je, i svaka od njih je u vlasništvu prevaranta. Tako oni koji nemaju, opravdavaju sebe i svoj udeo u životu. Nisam mu ništa rekao jer nisam osjećao da imam pravo da ga savjetujem ili pokušavam da ispravim njegovo razmišljanje. Ovo je slobodna zemlja u kojoj, sve dok ne povređuje druge, svako ima neotuđivo pravo da greši onoliko koliko god želi. Kao što je rekao Thomas Lonsbury, američki naučnik i pedagog, moramo sa dubokim poštovanjem sagledati beskrajnu sposobnost ljudskog uma da se odupre upadima korisnog znanja. Moj taksista, kao i muškarci i žene poput njega širom sveta, zavaravaju se i drže sebe vezanim za dno, vekovima odbijajući blagodat i obilje sveta. Znanje je dostupno svima. Ili možemo slušati kvalifikovane učitelje da nas podučavaju, ili možemo prihvatiti drevne kamenčiće spoticanja u vidu saveta koje dobijamo od ljudi koji ne znaju više od nas. Istina o tim kućama duž tog prelepog puta je da su ih izgradili muškarci i žene koji su dali najveći doprinos gradu Charleston. Za koji trenutak daću vam formulu za bogaćenje. Ali pre nego što to učinim, želim da vas podsjetim na nešto. Pre nego što pilot započne poletanje, pažljivo pregleda stavku po stavku sa kontrolne liste. To čini ne samo zato što to nalaže zakon, već zato što ne može sebi da priušti da se osloni samo na svoje pamćenje. Ima još jednu kontrolnu listu koju prelazi podjednako pažljivo pre nego što započne let do odredišta. To čini bez greške svaki put kada poleti i svaki put kada sleti. Pa, mislim da je uspešan život kao i letenje avionom i zbog toga mislim da je i svakom od nas potrebna kontrolna lista. Potrebna nam je kontrolna lista da bismo pregledali stavku po stavku pre nego što poletimo ujutru i pre nego što zaspimo svake noći. Zato želim da vam preporučim da kontrolnu listu zalepite na ogledalo u kupatilu. Gledajte u nju dok ujutru perete zube i ponovo zurite u nju dok se pripremate za spavanje. Pređite preko svake stavke i dok to radite, razmislite šta svaka stavka predstavlja. Pod broj 1, to je formula za bogaćenje. Također objašnjava zašto ste u vašoj sadašnjoj poziciji, bez obzira da li zarađujete 6.000, 16, 60 ili 600.000 dolara godišnje. Odnosi se na svaku odraslu osobu, bilo da je zaposlena ili nije. Odnosi se na najbogatijeg čoveka i na najsiromašnijeg i na svaku osobu između. Poenta je da naše nagrade u životu uvek će biti proporcionalne našem doprinosu i našoj usluzi.
Ta formula je prva stavka na vašoj kontrolnoj listi. Zapamtite, razmišljajte o njoj dok je ne prihvatite emocionalno i intelektualno. Možda će vam pružiti blagi osjećaj superiornosti kada shvatite da verovatno ne postoji drugi čovjek na kilometar od vašeg mesta stanovanja, a da to zna. Ako želite drugim rečima da vam to pojasnim, evo kako da to primenite na svoj posao. Novac koji vam plaća kompanija u kojoj radite uvek će biti u direktnom odnosu sa potrebom za onim što radite, vašom sposobnošću da to uradite i činjenicom koliko je lako naći zamenu za vas u kompaniji. Možda želite da zapišete formulu u oba oblika i razmišljate o njoj dok ne postane deo vas. U redu, imate formulu. Kad malo bolje razmislite, njeno značenje postaće vam jasnije. Kod formule postoje dva pravila koja se moraju primeniti da bi se pravilno koristila. Ova formula zajedno sa dva pravila vaš je recept ili putokaz da zaradite sav novac koji zaista želite. Sada ćemo pogledati stavku broj 2 na vašoj kontrolnoj listi i ozbiljan sam u vezi sa stavljanjem ove kontrolne liste na vaše ogledalo. U svom delu Tajna puta slobode Archibald MacLeish kaže: jedina stvar u vezi sa čovekom je njegov um. Sve ostalo možete naći kod svinja ili konja. Snažne reči, zar ne? Ali dogod živite, nikada nećete čuti istinitiju izjavu. Naime, ključ uspeha svakog čoveka leži u njegovom umu. Rudnik zlata između njegovih ušiju. Jedna ideja može vas obogatiti. Mnogo dobrih ideja može vas postepeno pomerati u poslu kojim se bavite. A ideje su besplatne. Samo razmislite. Ne postoji ništa što se sada radi, a da u godinama koje slede neće biti bolje. Domovi sledeće godine i većina onoga što je u njima bit će bolje od ovogodišnjih. Automobili će sledeće godine biti bolji. Proizvodnja, distribucija, marketing, prodaj, oglašavanje sledeće godine trebalo bi da budu bolji. Sada se ništa ne radi tako dobro kao što se mora raditi u budućnosti. I svaka inovacija, svako novo poboljšanje bit će nečija umotvorina. Šta je vaša specijalnost? Koliko dobrih ideja ste smislili tokom protekle godine? Ako nastavite sa onim što sada radite, gde ćete biti i koliko ćete recimo zaraditi za godinu dana? Za 5 godina? Svakog dana svog života prolazimo pored toliko prilika koje su nam dovoljne ne za jedan nego za 50 života. Iskoristite ih. Još 20. godina Sinclair Lewis je napisao: možete da kidnapujete čoveka, vežete mu oči i odvedete u bilo koji grad u zemlji sa nekoliko značajnih razlika. Postavite ga na stolicu u centru grada, skinite mu povez sa očiju i mogao bi sedeti tamo nedelju dana i neće moći da vam kaže u kom je gradu. Sve ulice su slične, sve su zgrade slične, sva preduzeća su slična. Ovo je i danas uglavnom tačno. Razlog tome je što većina pripadnika igra igru koja se zove follow the follower. Ako čovek krene u posao, bez obzira na koji način se on odvija, prvo što učini je da se pobrine da njegovo poslovno mesto spolja i iznutra izgleda tačno kao i svako drugo mesto poslovanja te vrste u zemlji. A znate li zašto? To je zato što on kopira i oponaša sve oko sebe od svoje prve godine života i to bez razmišljanja o tome. Iz tog istog razloga deca se u školi isto oblače, žele da pripadaju nekoj grupi. Preduzetnik ne mora nužno da ispituje sve firme u oblasti kojom se bavi. Može da oblikuje svoju na jednom uspešnom primjeru, onom koji inspiriše i u koji zaista može da veruje. On samo radi ono što rade svi drugi u njegovom poslu i ovim jednostavnim postupkom garantuje sopstvenu osrednjost. Na čiju muziku vi igrate, ako uopšte igrate na bilo čiju i zašto? Zapamtite, na koji god način sada zarađivali za život, to će se za nekoliko godina raditi sasvim drugačije. Nikada u istoriji čovečanstva šanse za sve nas nisu bile tako velike. Ali većina ljudi će biti korisnici napretka, a ne oni koji ga stvaraju. Kojoj ćete grupi vi pripadati? Ako želite da budete tvorac, a ne samo korisnik,
Evo prvog pravila. Nalazi se na vašoj kontrolnoj listi kao rudnik zlata. Dakle, mislite. Razmišljajte namerno i sa svrhom. Koristite zlatni rudnik između ušiju. Počnite tako što ćete svakodnevno razmišljati u određeno vreme. Još za vreme depresije, njujorški prodavac iz drvne industrije obogaćivao se dok su drugi prodavci drvne građe propadali. Na pitanje kako je to uradio, rekao je: svake večeri, kad dođem kući, zatvorim se u tihu sobu, sednem u udobnu stolicu i zapitam se kako će se moj posao voditi za 10 godina, a zatim pokušavam da uradim to sada. Umesto da se takmiči sa bilo kojim drugim prodavcem drvne građe što su ostali radili, radio je sve ono za što je čovek i stvoren, a to je da stvara. Kompanija koja raste po stopi od 10% godišnje, udvostručit će veličinu za manje od 8 godina. Ali čovek može poboljšati svoju efikasnost za 50 ili 100% godišnje ili više. Stručnjaci nam kažu da svako od nas ima duboke rezervoare sposobnosti, čak i genija koje obično ne koristi. Pa, počnimo sada da posežemo za tim duboko bogatim oblastima čistog neto profita i iskoristimo više, više naših stvarnih sposobnosti. Evo najboljeg načina na koji možete sebe da naterate na razmišljanje. Počnite da ustanete malo ranije nego što ste navikli. Ovo vam daje produženo vreme koje 95% ljudi uopšte ne koristi. 1 sat ranije dnevno daje vam 6,5 dodatnih 40-časovnih nedelja u godini. Dakle, ustanite, istuširajte se, osvežite se šoljom kafe ili čaja ili šta već volite i sedite ispred praznog lista papira. Na vrhu napišite svoj finansijski cilj. Ovo je iznos novca koji godišnje nameravate da zaradite. A onda počnite da razmišljate. Razmislite o svom cilju i šta će on značiti za vas i vašu porodicu. Zatim pogledajte koliko ideja možete smisliti kako biste postigli taj cilj. Ideje za poboljšanje onoga čime se sada bavite. Načini povećanja vašeg doprinosa kako bi se podudarali sa vašim prihodom. Znate, poslovi nemaju budućnost. Ljudi to imaju. Bez obzira kojim se poslom bavili, u njemu postoji više nego dovoljno prilika da vam potraje čitav život. Ne morate da razmišljate o potpuno novim idejama ili revolucionarno novim načinima delovanja, iako biste ih možda smislili. Razmislite o načinima poboljšanja onoga što se sada radi. Ako želite da povećate prihod za iznos koji ste naveli, morate pronaći načine da povećate svoj doprinos, svoju uslugu. A ključ za to pronaći ćete u vašem umu, u onom rudniku zlata između vaših ušiju. Pokušajte da smislite 5 ideja svakoga jutra i zapišite ih. Arhivirajte te listove papira u posebnu fasciklu ideja. Mnoge, možda većina vaših ideja biće bezvredne, ali neke od njih će biti vrlo dobre. Nekoliko će biti izvrsnih i s vremena na vreme ćete smisliti nešto zaista izvanredno. Ako ih ne zapisujete vikendom, imat ćete 25 ideja nedeljno i na kraju više od 1000 ideja godišnje. Jedna ideja vas može dovesti do tog prihoda ka kojem težite. Pokušajte da razvijete osjećaj očekivanja, čime ćete zadržati osjećaj da je cilj kome težite sigurna stvar. I samo je pitanje vremena kada će se to ostvariti. Znate, Henry Ford nije počeo da proizvodi automobile do svoje 45. godine. Moj prijatelj osnovao je novu kompaniju sa 65 godina. I dalje je jak i njegova nova kompanija ima prodaju veću od 300 miliona dolara godišnje. Gotovo nikad nije kasno. Probajte da se ne bavite stvarima koje se ne tiču vašeg posla ili onoga što vas najviše zanima. Da biste dobro i profitabilno razmišljali, morate disciplinovati svoje razmišljanje. Držite ga na kontrolisanom kursu. Neka bude specijalizovano za jedno područje. A sada sledi poslednja stavka na vašoj kontrolnoj listi. Pojavljuje se kao reč, a ta reč je stav. Stav je nazvan najvažnijom reči u jeziku. William James je to rekao ovako: najveće otkriće moje generacije je da ljudska bića mogu promeniti svoj život menjajući svoje stavove uma. Sada je ovo nešto o čemu treba razmišljati. Može promeniti njihov život
promenom njihovih stavova uma. To je još jedan način da kažemo da postajemo ono o čemu razmišljamo. Gledajte to na ovaj način. Vaše celokupno okruženje je odraz vas kao osobe, kuće i komšiluka u kom živite, automobila koji vozite, odeće koju nosite, posla koji radite, ljudi sa kojima se redovno družite. Vaše celokupno okruženje je tačno i nemilosrdno ogledalo vas kao čoveka. Ako očistite svoje okruženje, možete doživjeti i neka poboljšanja. Treba samo da poboljšate svoj stav i vaš svet će se postepeno menjati reflektujući tu promenu. Evo kako da promenite svoj stav. Od sada počnite da se ponašate kao osoba koja najviše želite da postanete. Odnosno, ako već imate cilj kojem težite, ponašajte se onako kako biste se ponašali da je on već ostvaren. Pa uradite to danas, sutra i svakoga dana. Počnite odmah da se ponašate kao osoba koja želite da postanete i završit ćete tako što ćete postati ta osoba. Radite to suptilno, u načinu na koji se oblačite, načinu na koji razgovarate i neiscrpnoj učtivosti koju pokazujete prema svakoj osobi s kojom dolazite u kontakt. Nemački filozof Goethe otkrio nam je tajnu kada je rekao: pre nego što nešto pogodite, prvo morate nešto da bacite. Kada se ponašate kao osoba koja najviše želite da postanete, stvari koje bi ta osoba imala, imaće tendenciju da vam dolaze. To je jednostavno uzrok i posljedica. Ne žurite previše. Izgradnja nebodera traje duže nego izgradnja kokošinjca. Gradite polako, stabilno i dobro. Onda kada ga napravite, zadržite ga. Ostaćete na vrhu. Uvek budite sumnjičavi prema takozvanoj šemi brzog bogaćenja ili iznenadnom uspehu. I nikad ne zaboravite tu reč, stav. Njihov stav prema vama određivaće vaš odnos prema ljudima s kojima kontaktirajte. Osoba sa sjajnim odnosom prema životu i svetu je osoba koju drugi ljudi nazivaju srećnikom. Ali on nema sreće. On samo koristi našeg starog prijatelja, uzročno-posljedični odnos. Uzroci su mu odlični, a onda i posljedice moraju biti jednako dobre. Pa to je to. Tri stvari koje treba zapamtiti. Tri stvari za vežbanje svakog dana. Ako provedete 16 sati dnevno, 7 dana u nedelji, uvežbavajući golf zamah, za relativno kratko vreme imat ćete zamah poput profesionalca. Stoga vežbajte svoj novi stav svakog dana, svakog sata buđenja. Vežbajte razmišljanje nekoliko minuta svakog jutra i naći ćete se kako razmišljate ceo dan. Zapamtite formulu. Naše nagrade u životu uvek će biti tačno proporcionalne našem doprinosu, našoj usluzi. Radite na svojim idejama svakoga dana dok ne postanu deo vas. Primetit ćete da ćete svaki put kada budete ovo slušali čuti nešto novo. Dobit ćete novu ideju koju ranije niste uspeli da dobijete. Ovo je Earl Nightingale. Hvala.